Drogirana. Doći će ti Gojko. Majke mi rozmijeno, sad će dođe. Brate, sad si dopio sam s njim. Pusti svinju, ne smijete vidjeti tako. Pusti svinju. Anđelo. Pit kurac. Po metarski onaj. Da? Anđelo kurac. Neću srce moje, ti pušiš svinji. Ova ruka je kurac. Dobro, ljubiš se sa svinjom, brate. Tu krljav se. Šta radi? Krljav se sa svinjom, nečisti je granitje. Tako je. Švapska ona, znaš kakva je, pravda do preko basicu. Dobro, brate, ne prevrći, brate, vunu u svinji. Uzmi si to jel pišku mačinu. Sve ti je lep kada sanjamo, četo.